Mislite ovo? Da, na to mislim. Otkud vam te šljive na očima? Nije sramota da pričam, doktorice. Mislim, blam je. Neko vas je udario, jel? Moguće. Jutros kad sam se probudio nisam mogao da se sjetim odakle mi ove šljive na očima. Probudili ste se na otiraču ispred vrata? Rekao sam vam, doktorice, pravo me blam da pričam ovu priču. Dobro. Kakav sad? Kakav konj kora me traktor udari. Jebote, šta je ovo? Tu si, buraz. Vidi. Da ne znaš ti šta mi se ovo desilo. Joj, pa i tebe su našaketali. Pa i tebe su. Strašno. Ma ovo nije šaketanje. Više mi liči na neki rad nogu. Pa šta je to, buraz, ko nas nalima? Pa nema pojma, to sam ja tebe htio pitat. Ja veze nemam. Koliko je, buraz? 5 markica. Koliko? 5 maraka? Čovjek, 5 maraka. Evo, šta je tu tako? Evo ga, buraz, 10 u redu je došli. Hvala. Zadrži kusur. Eto sad, ajde, buraz, izlazi, stigli smo, ajde. Piješ kad ne znaš pit. Buraz, pa ajde, stigli smo. Šta je? Šta ti je, vola? Buraz, vidio kako sam krajera nekog opalio štorcom, kako se bilo. Šta sam vidio, vjeruj mi, mene je zabolo koliko si ga opalio. Sad ćeš vidjeti. Silio. Buraz, pa sad je meni neki frajer opalio štorcom. Ko je frajer? Pa nemam pojma, ko je, ajde više izlazi, vola. Čekaj, Izlazi sam, ajde. Kupio sam motor, ofarbao kosu, makazice imam, sad lake u nosu. Kriza, djevojke zovu me Čiko, kriza, još se nisam navikao. Kriza, u oči gledam je izbliza, kriza izbliza. Ne mislite li vi da malo previše konzumirate alkohol? Malo ili previše? Previše. A šta ja znam? Doktorice, da se vama desilo ono što se nama desilo, vi biste se ubili ko majka. Pardon. Šta je, buraz, čemu taj tupavi osmijeh, a? Ma nisi, valjda. Pa, koja je? Žensko. Znam da je žensko, čovječe, nego kakva je? Anđeo, buraz. Pravi anđeo. Zaljubljen sam do ušiju. Daj pričaj, gdje si upoznao, čovječe, jel? Gdje bi ja mogao upoznat? Ordinaciji. Doktore, recite mi, hoće li moj Muzafer biti u redu? Ništa se ne brinete. Bolest je teška, ali Muzafer je mačor samo takav. Vidi se da je njegovan, voljen, uhranjen. Još kad primi ovu moju infuziju, bit će on ko nov. Ili ono bila Irena? Irena, da. Znate šta, Irena? Šta mislite da mi njega ostavimo ovdje kod mene u ordinaciji još jedno par dana, da mu ja dam nekoliko ovih mojih infuzija? Mislim, davat ću mu 2 dnevno. Evo, kako se raduje, čujete. Jednu ujutro, jednu navečer. Velika vam hvala, ja stvarno ne znam kako da vam se zahvalim. Ništa, sve u redu. Mislim, možda, ne bih da budem navalentan, ali mislim, vi izgledate kao dama koja ne večerava, ali možda neka lagana večerica.
Slobodna sam i za 8. Stani, molim te, kad je to bilo? Juče. Juče je bilo i odmah ste išli do kraja. Ma ne možeš ti to shvatiti, to je bila strast, to je vatra, to je ljubav, to je eksplozija, to je vatromet. Ne pitaj. Napravila sam sranje, ali ovaj put baš. A šta je bilo? Upoznam tipa i spavam s njim istu noć. Ma daj, ko je tip? Pa onaj veterinar što si mi ga preporučila da odvedem u Zafera kod njega na pregled. Aleš. Spavala si s Alešem. Tako je, Aleš. Mislim, nije on loš, ali nije nešto što mi treba sad u životu. Pa kako je došlo do toga? Malo priče, malo vina, ne znam ni sama kako sam završila s njim u krevetu. Ajde, nema veze, barem si se vapa zaradila. Mislim, za razliku od onog njegovog brata Mirona, on je stvarno beba. Koji Miron? Miron, Firdus. Znaš, onaj slikar. Majko mila. Šta je sad bilo? To je njegov brat, Miron. Pa ja sam godinama zaljubljena u njega, onako potajno. Mislim, zaljubljena, ja čovjeka i ne poznajem, ali svaki put mu idem na izložbu. Jao! Ma hajde, ti ko neka tinejdžerka zaljubljena u rock zvijezdu. Tačno, tako, pa noge mi klecaju svaki put kad ga vidim. Pa vidi, ovo sad popi, smiri koljena jer evo ga upravo ulazi. Ne okreći se tako. Šta radiš to? Pa gdje si, Neroni, šamaj? O, ništa, standard. O, jel to imamo neke nove članove biblioteke, a? Ne, samo stari članovi. Ne bih ja rekao, ja ipak tu vidim neka nova lica. Otkad ti to žene gledaš u lica? Da te upoznam, ovo je moja stara prijateljica Irena. Indira. Indira? Jao, Neira, tolike godine se poznajemo, još uvijek ne razlikuješ moju sestru Irenu od mene. Tvoju sestru Irenu? Moju sestru Irenu, moju sestru bliznakinju. Znaš, ljudi nas često miješaju ko jaje, tu smo. Indira. Drago mi je. Miron, Firdus. Pa dobro, nije čudo što vas razlikuju. Mislim, i slična su imena, jel? Indira i Irena. Ma dobro, ima tu i nekih razlika. Recimo, Irena, koliko ja znam, ona ima veliku dioptriju i ona kad skine naočale, to je blind date. Pa ne bih baš rekla da je tolika dioptrija što si smotana. Ma, ja imam brata, moj brat Aleš se zove, ti ga znaš. O, izviđenja. On inače radi kao veterinar i baš juče je upoznao djevojku koja se zove Irena i ima mačka. E sad ubij me kako se mačak zove, ne znam. Znam da ima neko starinsko ime, ono nešto ko... Da, Muzafer. Muzafer. Muzafer se zove mačak. Pa to je Irena, Indirina sestra Irena. Molim te, šta je tvoja sestra napravila mom bratu da je frajer totalno omađijan? Frajer je na 7. nebu, Ja mislim da bi ti trebao reći svom bratu da ona nije za ozbiljne veze. Ma što? Ma nemoj tako, pa nikad ti ne znaš. Možda su Aleš i Irena baš suđeni jedno drugom. Jel' tako, Miron? Apsolutno. Ne. Kad su muško-ženski odnosi u pitanju, jedno je sigurno da ništa nije sigurno. Izvini, moj Muzafere, ali šta ću? Znam da je 21. vijek, znam da je medicina napredovala do neslučenih granica, ali vjeruj, još uvijek nisu smislili bolji način mjerenja temperature od ovog guranja toplomjera u šupak. O, Muzafere, fino, pa nema temperature. Pa Indira, reci nam, jel ti išta pričala Irena kakav je Aleš? U krevetu, mislim. Pa nismo nas dvije baš tako bliske. Ne pričamo baš o tim stvarima, Neira. Ma daj, molim te, čuj, nisu one tako bliske, a bliznakinje. Ne, bliske smo nas dvije, bliznakinje smo, ali ne pričamo baš o takvim stvarima. Možda je rekla... Izvini, molim te. Mobitel. Halo? Irena, Aleš je. Samo sekundu, molim te. Prostite. Ej, Aleš, kako je Muzafer? Sad sam umjerio temperaturu ko tigar je. Pa zato i zovem. Zato što on u stvari danas može kući. Samo, znaš u čemu je problem? Ja sam već ostao malo duže nego što sam planirao, pa sam mislio da ja Muzafera ponesem kod mene, a da onda ti svratiš poslije i da ga uzmeš. Nera, ti znaš da sam ja proputovao pola svijeta, jel tako? Nema gdje nisam bio i šta nisam vidio.
Ali vjeruj mi, New York Public Library možda ima više knjiga od tebe, ali na ovakvim članovima bi pozavitili. Majko moja. Šta je tu nenormalno? Pa ženska mi se sviđa, a po onome kako ona mene gleda. Pa očigledno neće biti teško zaviriti u njene skute. Kakva vam je frizura, a? Predivna. Jel vi imate češelj u kući? Ma ima, nego onaj Aleš, stvarno, ti znaš kakav je to kreten, njemu nikad ne treba. Ona mala, nikad ne znaš gdje ga ostavi. Nego idem ja do WC-a samo da se sredim, razumiješ, dok se Indirica ne vrati. Koja je Indirica? A ja, Indira. Irenina sestra. Nego ja njih uvijek malo miješam. Jesi ti pukla majke ti? Nađi se nekog frera. Polako, ženska glavo, polomi mi inventar. Pipaj kuda hodaš. Irena. Ili možda Indira. Šta radiš ti ovo? Jesi ti normalna? Nemam pojma, pusti me. Kakve bliznakinje, Bolan? Šta će ti ovo? Zbunila sam se kad sam ga vidjela. Ma šta sam trebala da kažem? Mirone, ti mi se sviđaš pravo, ali sam sinoć sa tvojim bratom. Baš me zanima kako ćeš se izvući iz ove sapunice. Ne znam. Znaš šta, ne bi bilo loše da kažeš da si ti tvoja kćerka. Znaš šta je najgore? Što večeras moram ići kod Aleša kući. Moram pokupiti mu Zafera. Kod Aleša ideš kući? Pa ja, ne znaš ti. Šta? Pa Aleš i Miron žive zajedno. Dame, hoćemo pošli jedno pićence, a? I šta kažeš, ova tvoja Indira je sestra od moje Irene. Ja što, one su ti bliznakinje, Bolan, šta ti je pravi? Ostavi to. Sad da probam. Ja. Odlično. Iste su, čovječi, nije ni čudo što se ti toliko napalio na onu Irenu kad je onako lijepa. Jaj, moj brate, ali nisi ti njena liga. A ti si kao premijer liga. Aj, razguli. Razgulit sam da te pitam, molim te, kad dođe Irena, je li možeš, molim te, zamolit samo da nazove sestru Indiru, da i ona dođe s nama da se malo druži? Ovdje. Pa majke mi, znaš kako je to genijalna ideja. Vjeruj mi, 2 sestre i 2 brazra i onda... Nije ti to lošo. Aj, molim te, bit ću ti dužnik do kraja života. Ajde, razguli, ne molim. Samo je pitaš. Dobro. Odmah. Čao, izvoli. Ti si sigurno Irena, jel tako? Jeste, ja sam ta. Miron, drago mi je, Alešov brat. Da. Baš sam upoznao, čini mi se, tvoju sestru, Indira se zove, jel tako? Da, pričala mi je. Baš je drago da te upoznala. Je li? Je li Aleš tu? Jeste, Aleš te čeka u dvorištu. Reci, molim te, za tvoju sestru, Indiru, jel stvarno njoj je drago što me upoznala? Pa naravno. Baš smo pričale o tome. Ona prati svaku tvoju izložbu i baš te cijeni. To je meni isto drago. Mislim, na njoj se odmah vidi da djevojka ima istančan ukus. Izvoli samo naprijed, ajde. Čekate, brate. Da. Irena, izvini da te pitam. Tvoja sestra Indira, mislim, možda je malo nezgodno, ali kad bi ja nju, recimo, pozvao da izađemo, šta ti misliš, bilo ona pristala? Bi, naravno, 100%. Irena, tu si. Aleš, hej, došla sam samo da pokupim u Zafera, znaš, nemam puno vremena, žuri mi se, moram da idem, obaveze. Pa to ne dolazi u obzir, ja sam kupio sir, masline, vino Pa, svijeće. i svijeće. Moraš ostati, insistiram. Aleš, znaš da je Irena rekla da bi njena sestra Indira pristala kad bi ja pozvao da izađemo, znaš? Stvarno? Da. Pa to je dobra ideja. Što ne pozovemo Indiru? Večeras? Pa da, to je, mislim, odlična ideja. Mislim, ja se toga nikad ne bi sjetio. Ma ne, možda ima obaveza, možda je zauzeta večeras. Kakve obaveze, evo ti lijepo telefon i pozovi je da se nas 4 zajedno družimo, zgusnemo u smislu druženja. Pa evo, ja probat ću. Hajde. Možda je najbolje da ja nju pozovem sa svog mobitela. Halo? Zdravo, Irena ovdje. Evo me kod Aleša i Muzafera, došla sam da pokupim Miron. Muzafera! Slušaj, njih dvojica su predložili ako hoćeš da navratiš ovdje sada, da se malo svi združimo. Ma ne mogu, nemam kome ostaviti kafanu. Da, pretpostavljala sam da si zauzeta večeras. Hajde, čujemo se sutra. Žao mi je, ali ne može. Šteta što moram raditi. A baš bi mi leglo jedno piće kod njih u dvorištu. Za vas neko piće? Knjiga Mike Valmana, Križaljka Bojanka. Znao sam. Čekaj, šta si znao? Ma znao sam, mislim,
Ja sam to danas jednostavno osjetio. Kad sam ja sjedio s njom, ja sam osjetio da nešto nije u redu. Ona se jednostavno ne osjeća dobro u mom društvu. Ma ne, možda je samo bio loš dan. Možda djevojka jednostavno ima ukusa. Ja znam sigurno da se ti njoj sviđaš. Ma da, ja se njoj sviđam, da sa njoj sviđam, ona bi večeras došla ovdje, bila s nama, a ne ostala kod kuće i gledala neku seriju. Mnogi irala te djevojka, pa šta, mora se to i tebi jednom desiti. Ajmo mi lijepo na terasu, spremio sam ti jedno malo iznenađenje. Ajmo. Ajte vi tamo, mislim, ajde. Možda da je nazoveš sutra će s tobom sigurno izaći. Ma ne pada mi na pamet, ja nisam taj tip, šta ti, mene jednom kad žena nogira, ja ne želim poslije da nju zovem, da nešto maltretira, da dosađuje. Ali ona voli to, ona voli kad joj se dosađuje. Znam i ja bi njoj ali... Ajte vi tamo, mislim, imajte taj svoj mali ugođaj, ja ću biti sam večeras, šta, nema veze. Stani! Možda ona nije dobro razumjela gdje se ja to nalazim, sad je opet zove. Jel se javila? Halo? Samo da provjerim jesi li ti razumjela gdje se ja to stvarno nalazim. Ja sam kod Aleša i Mirona. Ja sam te jutro s njim upoznala. Znači možeš. Odlično, oni će se pravo obradovati. Ma ne mogu, radim. Slušaj, uzmi taksi. Nihada Vranića Španca 14. Ajde, vidimo se. Kao što sam i mislila. Ona nije dobro razumjela. Nije znala da ćeš ti biti ovdje. Znači doći. Doći će, samo da se spremi. Ja isto. Možemo li sada da... Vidiš, kad je muzika u pitanju, postoje ljudi koji se dijele na one koji vole Beatlese i one koji vole Rolling Stonese. Tako ti isto sa životinjama. Ima ljudi koji vole samo mačke i ljudi koji vole samo pse. Da. Veoma su rijetki ljudi, kao što sam ja, koji vole i Beatlese, i Rolling Stonese, i mačke, i pse. A ti? Šta ja? U koju ti grupu spadaš? Ja u A pozitiv. A pozitiv, da. Nema još tvoje sestre. Majke moje, da je na rukama hodala, do sad bi mogla 3 put doći. Pa ne znam, sigurna sam da će uskoro doći. Hajde ti sjedi s nama. Ma ne sjedi mi se sad. Ja imam osjećaj stvarno da ona mene ispala. Dobro, dešava se. Meni se ne dešava. Sigurna sam da nije, mislim da će uskoro doći. Ja bih trebala u toalet. Aha, vidi, ideš ovako ravno do kraja, pa zadnja lijevo. Mislim, mogu ti ja pokazati ako hoćeš? Ne, hvala. Jer Buraz, ja sam pratio tu muzičku scenu, znam ja za Beatlese, Rolling Stonese i tako dalje. A koja je to grupa A pozitiv? Šta mi ovo sve treba? Pogledaj ti koliko sati vola nje nema. Nema. Neš više, Miro, neš vjeru. To nas zvoni garant. Znao sam da će doći, znao sam. Odmah. Jao, Indira, izvoli, molim te, uđi. Jao, kako sam sretan što si došla. I meni je tako drago što sam došla, voljela bi da sam mogla i ranije da ti dođe. Možda bi trebala otići do Aleša, on nas ipak čeka. Ma nema veze, pa bit će tamo tvoja sestra, nećemo biti sam. Ali ona je u toaletu. Čekaj malo, a kako ti znaš da je ona u toaletu? Pa zato što sam ja zvala na mobitel da pitam koja je ovo kuća i ona mi je rekla da je u toaletu. Aha, pa ja, logično. Irena, samo da znaš da mi idemo tamo u baštu pa te tamo čekamo. Samo da znaš da sam tu. Da, Irena, što ne čuje ona? Pa idemo ti i ja. A što ne čuje? Pa zato što je ona čudljiva. Zvoli. Samo, pas. Čekaj, ovo je moja Indira. Ja sam rekao da će doći, poznajte se. Aleš, drago mi. Drago mi je. A, vidiš kako one liče i kako su lijepe. Isto jaj, jel da? Nevjerovatno.
Da imaš naočare, pomislio bih da si Irena. Šta li je s njom? Prije pola sata je otišla u toalet. Pa ona to tako, kad ode u toalet, ona ostane pola sata. Ja sam njoj kucao 2-3 puta, Buraz, i nije se javila. A da se nije šta desilo? Mislim, danas su kupatila puna zamki, mokre pločice, klizak sapun. Ma ne, sve u redu. Idem ja da provjerim. Ne, nemoj. Pa dobro, pusti njega neko provjeri njegovo kupatilo. Jes, ima logike. Neka ja ću, ipak je ona žena, ja sam joj sestra, ženske stvari, toalet. Ja sam šeprtlja. Ma nisi ti ljubavi šeprtlja, nego moj brat, on pere stakla po 2-3 puta dnevno. Sve nam se ptice zabijaju u staklo. Nemoj mi pominjati ptice. Znaš koliko mi je žao kad ih ujutro skupljam? Joj, kako opali. Joj, vid flek nema. Čiji je flek? Ne, sad čistit maj. Molim te se opusti, evo molim te, imamo 2 ženske prekrasne, još bliznakinje, pa to je san svake braće. Joj, jesi zgodne. Naročito ova moja. Evo tvoje Irene, evo. Izvinite, malo sam se zadržala. Ništa, sjedi. A gdje je sad sestra Indira? U toaletu je ostala. Ma, žene, ne možete nas odvojiti od ogledala. To je normalno kad je čisto. Momci, ja moram da idem. Molim te, dodaj mi Muzafera. Kako da ideš, pa? Pa, zvali su me na mobitel. Moram da idem, žurba. Čekaj, je li neki problem? Ne, nije problem, samo posao i tako to. Mirone, bilo mi je drago. Meni isto. Ćao. Vidimo se, čao. Izvini, a šta ti uopšte radiš? Eto ti sad staklo. Perio je naočale. Novinarka na radiju. U redakciji. I znaš, upravo su mi javili sada da je pukla autobomba negdje u gradu. Ja sad moram da idem da pripremim vanredne vijesti. A što baš ti? Što ne ide neko drugi, a? Pa zato što ja radim u redakciji koja je redakcija za autobombe. Baš mi je žao, možda drugi put. Indira, ja moram sada da idem na posao, čućemo se sutra. Eto, ja stvarno moram ići sada. Ćao, Aleš. A čujemo se sutra, a? Možda. Sranje. Indira, ja krenuo da vidim gdje si, šta bi. Pa samo sam popravljala šminku. A je, ma ona Aleš mi bacio sumnju, razumiješ, kaže, kupatilo, to je puno zamki, mokar pod, udarac glavom u kadu i to, pa rekao da vidim. Ne, sve u redu. Drago mi je. Hajde da popijemo tu čašu vina, da se malo bolje upoznam. Hajde, važi. Kako si div. Možda se sutra čujemo telefonom. Zašto je rekla možda? Da mi nju zovnemo. Moja Indirice, kako ti meni pašiš? Ja sam obišao cijeli svijet. Vjeruj, od Buča potoka do Šri Lanke. I kako kaže ona pjesma od Džibonija, slušaš Džibonija? Ti ne ličiš ni na jednu, a mnogo sam žena sreo u žlici čaja. Izvini, mobitel. Ma kakav mobitel? Pusti mobitel sad, pusti sad. Halo? Izvini što ja ovako, tek smo se rastali. Ali ja sam morao da te zovem, znaš. Nekako si otišla na brzinu, a nismo se ni pozdravili. Stvarno mi je žao, ali tako je ispalo. Ma ne ljutim se, ali stvarno sam morala ići. Neka Mara se ljuti na mene što sinoć nisam duže ostala na žurbi. Moj Ozbiću i ja, nismo se niko na tebe ljuti. Znaš ti koliko je meni žao. Znaš kako je divno. Evo, Indira i Miron sjede u dvorištu i pijuckaju vino. Vino koje sam pripremio za nas. Baš mi je žao. Jao, i meni. A znaš šta sam pripremio? Kakanjski Sauvignon. Berba 2001. Odlično vino. A da. A šta ti misliš da kad završiš taj tvoj posao da ti ipak dođeš, a? Večeras? Pa da. Ne mogu. A molim te. Kakvi, stvarno ne mogu. Sačekaj Aj, samo. opet me zove na žurku večeras. Ajde, Ne zove. mogu. Indira, molim te.
Reci joj da dođe prekli. Šta? Biću ti dužan do kraja života. Al na telefonu sam. Molim te, samo 2 reči. Ali ako ona rekla da neće, onda ona neće. Ma ona je ters. Nema veze, uzmi telefon, sekundu i jav se ženi, hajde. Buraz. Znaš kako je izgledalo sad dok ste razgovarali, kao da jedno s drugim pričate. Čo ti kretan, pusti me čujem. Puno radiš, jel? Ali evo, Alešu je stvarno stalo da ti dođeš večeras. Baš mu je stalo. Ništa onda. Vidimo se sljedeći put. Priprema jutarnje vijesti. Irena. Ja imam još jednu bocu. Roli, sve dobro si ufatila, čaš. Idi brzo to hladnom vodom moraš ispred. Brzo. Leti. Pa, dobro je ubode vrata. Irena, jesi tu? Aleš! Mirone, šta ti radiš u redakciji za bombe? Čekaj, molim te. Jesi ti malo prije zvao Indiru sutra za neki dernek? Buraz, ja sam pomalo zbunjen. Pomalo? Da. Blago te. Zaboravila sam mobitel. Jel ima tog derneka? Pozdrav, izvoli. Šta je sad? Znači, uopšte ne postoje blizanke. Ne, žao mi je stvarno. Irena nema ni sestru, a kamoli blizanku. Znači da je Indira samo fikcija. Science fiction. Daj ti nama još jednu bocu ovog viskija. Imam da se napijem ko ruska kurva. I neka te Neira na stand-byu, treba će nam kasnije taksi, ne vjerujem da ćemo večeras pješke kući. Pa samo mi se nešto kod vas ne slaže u priči. Tačno ovako bilo od riječi do riječi. Onda se ja ničeg ne sjećam. Imate 2 modrice. Na oba oka su vam šljive. A po toj vašoj priči vas je Miron samo jednom udario, u taksiju. Aleš, da li se sjećate ili se ne sjećate? Ne sjećam se. Kako sam ja? Dobro, jesam, vidio sam. Ajde, otključavaj. Lako. Ali tebe je frajer opalio. Kome Prije, pa si ti njemu vratio. Ajde. Hoće li taj ključ? Nećeš do ujutru, majke mi ključati. Da, ja ću. Ko je? Mirane! Opet sam ga, tu si, Buraz, jel tebe opalio? Joj, ne vidio sam, vjeruj mi, sinus mi se pomjerio. Buraz, Hajde ti radi svoje, radi. čuvaj mi leđa. Ništa se ne skiraj. Si vratio, levat. Žurnališ. Jarane moj, ko vas dvojicu tako nalauš. Ja sam ih pitao, ali oni ljubomorno čuvaju tajnu, neće da kažu. Pa isto ko da ste volontirali, ko vreće za boksanje negdje. Evo, čuti Kifla, molim te. Pa ne ozbiljno, ako što da se osvetimo, evo Jeremija i ja ćemo to brutalno, spartanski uraditi. Pa znaš da ja imam disku serniju, neću da se miješam u te stvari. Evo ja ću sam. Odbroj Kifla, molim te. Odbrojat ću, dobro, bolan. Nego znaš što me zanima, ba? Evo, jel krv crvene boje jest? Ako je krv crvene boje, kako su rane šljive, onda ljubčasto, plavo, zeleno, žute, ba? Odbroj, majke ti. Bi šampion, otkad je gospodin zamijenio druga. Moraš biti dio nacionalnog kruga. Otkad se praznici ne slave isti, otkad na vlasti nisu komunisti, otkad CK ne zasjeda više, crno nam se piše. Druže stari, hajde nam halal.